E sad, ona tema o kojoj ne govorimo sigurno mi ovde, samo u Beogradu, u studiju Informe televizije, već mislim da o tome sada razgovara ceo svet, analiziraju se podaci, gledaju se odluke, a sve oči su naravno uprte ka Moskvi, ka Vladimiru Putinu, uz još jedno podsjećanje, dugogodišnji ministar odbrane Ruske federacije Sergej Šojgu je smenjen. Postavljen je na novu dužnost, kažu čisto birokratska dužnost, zato što naravno to je ispod onoga što je on do sada bio. On je sada u Savetu bezbednosti Ruske federacije. On je do duše sada sekretar, bio je i pre toga član ovog tela, ali kažu da onaj scenarijo koji je bio rezervisan za njega, to je da će on najverovatnije biti u nekom trenutku politički Putinov zamenik i naslednik, izgleda da taj scenarijo otpada. Ali o tome šta ovo znači, ko su sve nedodirljivi Putinovi ljudi, a na koje je Putin stavio nišan, barem u političkom smislu. Evo, o tome razgovaram sa mojim gostima. Trenutno sa mnom u studiju gospodin Darko Obradović iz Centra za stratešku analizu. Hvala puno. Dobar dan vama i gledam. Na odvojenom vremenu. I očekujemo gospodina Nebojšu Obrkneževa iz Ruske stranke da porazgovaramo o ovoj zaista trenutno svetskoj temi broj 1. I ono što smo razgovarali pre nego što su se kamere ovde u studiju uključile. Rekao sam, ja sam unazad jedno mesec dana, kad god sam razgovarao sa gostima na ovu temu novog Putinovog mandata, uvijek sam ih pitao, pa dobro, očekujete li neke kadrovske promene? A mene su uveravali da tim koji dobija ne treba menjati, da on tu ništa neće promeniti. Evo, vide smo sada čovek koji, ja mislim, više od 10 godina. 12 godina. Eto, da. Vodi vojsku Ruske federacije, čovjek koji je imao i dobro kotiran i u ruskom narodu, još iz vremena kada je upravljao Moskovskom oblašću i kada je bio ministar za vanredne situacije, evo sada je smenjen. Kako i zašto? Pa za početak, ovo što ste rekli da ste pitali vaše sabesednike o tome da li će biti promjene i tako dalje, očigledno je da ne prate ljudi toliko detaljno rusku unutrašnju scenu, ne povlače analitičke zaključke i onda teško realizuju to u smislu promjena i da li će biti i ko će se promeniti. Ja moram da kažem, mi smo spremno dočekali ovu smenu napređenjem Sergeja Šojgua. Dakle, Biljana Šahrimanjan je 2. maja na jednoj televiziji rekla da je smena izvesna, obrazložila to i tada je voditelj zabezeknuto pitao da li nešto vi znate. Ona je rekla, ne, samo čitam ruske medije. Dakle, treba zaista čitati podatke, gledati između redova i ovo je sada, po mom mišljenju, rezultat Putin-Šojgu 1-1. Putin je, dakle, na konopcima. On u ovom trenutku primenjuje Staljinovu taktiku. Ovo je klasična smena unapređenjem, jer je ova funkcija zaista nebitna i nije toliko važna. Ono što treba znati, i ja sam to isticao i pisao sam za portal Uzvik na ovu temu, ovo je nastavak one pobune Evgenija Prigožina od 20. juna, jer to, u tom trenutku je Prigožin rekao idem sa dedama da se obračunam. Dakle, svi su upirali prstom da su te dede Putin i Patrušev, međutim, izgleda da su te dede bile Šojgu i Gerasimov. I onda smo videli kako je pao garnizon u Rostovu, Prigožin se zaputio i onda ono što baca senku na sve, Nikolaj Patrušev je bio u poseti Kini u tom trenutku, a Putin je izgubio svoj balans sa Ministarstvom odbrane. Jer zašto Wagner? Pa zato što je Wagner ispraznio zatvore i ludnice, doveo dakle ljude na bojno polje. U jednom trenutku se pričalo da je oko 500.000 ljudi globalno pod kontrolom Wagnera i to je bio kontrateg dakle Ministarstvu odbrane. Jer da se razumemo, onolika Rusija je velika zbog ruske vojske. Putinu naravno nikada nije odgovarala jedna centralizacija moći i zato sam rekao da je Putin na konopcima. Međutim, stvar se komplikuje onda
kada, dakle, Putin garantuje, dakle, život, bezbednost, Prigožinu, Utkinu i Lukašenko se nudi da ih skloni i onda kao grom iz vedra neba u avgustu, ako se ne varam, leti u vazduh avion Evgenija Prigožina i Putin gubi svoje karte, dakle, u smislu monopola fizičke sile. Ono što je važno reći, pogibija Prigožina, odnosno likvidacija, to je, dakle, poruka o kakvom se čovjeku radi, govorimo o Vladimiru Putinu. Poruka je, dakle, i prijateljima i neprijateljima, jer je Prigožin bio njemu prijatelj, saradnik, više od prijatelja, odan, dakle, saveznik. I onda sada kada pogledate, kad smo mi negdje još u februaru mjesecu krenuli da analiziramo previranja u ruskoj vojsci, mi smo shvatili da je sukob Putin-Šojgu neizbežan, tada je pobuna Prigožina dobila totalno novi kontekst i sada se može vidjeti da u ovom trenutku posle Dvornikova, Lapina, Surovikina imamo jednu veliku smenu po pitanju agresije na Ukrajinu, što ukazuje na sve to da Putin sada želi da pita gdje je mojih 10 milijardi dolara koliko sam opredelio za modernizaciju ruske vojske. U tom pitanju vidimo da je FSB zatvorio krug oko Šojgua kada je uhapšen Timur Ivanov, koji je Šojgov fikser i generalni upravitelj prljavoga novca, i ne samo on, nego mnogi drugi. Međutim, tu ima jedan problem. Šojgu je iz Tuve. Tuva je, dakle, autonomna oblast koja je imala probleme i tokom Sovjetskog saveza. Oni su, dakle, bili skloni da naprave probleme centralnoj vlasti. I postoji jedna druga stvar. Gospodin Šojgu ima naoružane ljude. On, Kadirov i Putin su jedini ljudi koji imaju pretorijansku gardu. Za Šojgua se govori da otprilike ima 15.000 ljudi pod oružjem koji garantuju, dakle, njegov integritet, njegov položaj plus problematična Tuva. Možemo se posle emisije osvrnuti zašto je problematična, da li tamo su već formirani tajni odbori Kineske komunističke partije. Naši izvori kažu da Kinezi otvaraju odbore komunističke partije od Vladivostoka pa nadalje do Tuve u Sibiru. Samim tim jasno je kuda ovo sve ide. Smena Patruševa također je interesantna, ali Patrušev je neka vrsta, kako da kažem... Njega ću sačuvati za drugi deo, da uključim gospodina Obrka Kneževa. Videli ste, pretpostavljam kao i svi mi, pre svega hvala vam što ste došli. Ništa. I ja sam malo zakasnio. Kako ste vi doživjeli ovu, za nas novina, ono breaking news, smenjen Sergej Šojgu? Naravno, sljedeća vest odmah nova funkcija za njega, ali da li je za vas ovo očekivano? Ja iskreno sam bio tog stava da neće se smenjivati posle samih ovih predsjedničkih izbora, ali desilo se jedno osveženje i u samoj Ruskoj federaciji, odnosno u Ministarstvu odbrane, i s te strane čak to nije ni loše. Dakle, imali smo u prvoj godini samog rata da se određeni komandanti, dakle, bili smenjivali, pa smo imali nekih viših manjih napredovanja. Ovo što je gospodin Darko rekao, dakle, da je pitanje, ne znam, 10 milijardi dolara, evra, ko zna čega, da je to nije uloženo konkretno u vojsku. Onda zamislite, recimo, da je to sve uloženo u vojsku, dakle, koliko bi to samo bila napredovanja na samom frontu. Ali svakako dobro je, dakle, posle određenog vremenskog perioda da imamo tu neku novu krv, i u ovom smislu dovodimo nekoga koji je iz sfere ekonomije. Sad, zašto, recimo, neki bi možda komentarisali sad nekog iz sfere ekonomije stavite za ministra odbrane prosto Ruske federacije, gledajte, nesumnjivo je da prosto generali koji su tamo, komandanti i tako dalje, su sa izvrsnom prosto i znanjem i samim terenom, i posle ove 2,5 godine samog rata jednostavno su ušli u srž apsolutno svega, i faktički figura koja bi to trebala sve da vodi u tom nekom smislu, čak i s tog ekonomskog aspekta, ekonomskog vojnog aspekta, zapravo ima smisla. Što se tiče samoga Šojga, nije njegova funkcija toliko baš skrajnuta. Dakle, i ovo za bezbednost što je stavljen, i također za praćenje valjda ovih, kako zove, oružanih snaga, ili kako već to ide. Kod njih apsolutno je sasvim pristojna funkcija. Nije daleko od Putina, što je neminovno. Tako da svako osveženje jeste dobro došlo, i vidjet ćemo sada novi pomaci. Ali gledajte,
Ova invazija koja je krenula iz Belgorodske oblasti, na primjer sada na Harkov, to niko nije konkretno očekivao. I mi svi koji smo se pojavljivali nismo očekivali da će se odatle izvršiti određena invazija, da će se oslabiti konkretno taj središnji južni deo fronta kada govorimo o sve četiri oblasti Ruske federacije koje je tamo zauzela, ali neminovno je da je to neki potez koji je verovatno već imao neko utemeljenje u ovoj sadašnjoj promjeni. Tako da promjena kao promjena uvek je dobrodošla. Bitno je da se ne menja Vladimir Putin, sami građani su to i na izborima pokazali 88% podrške, ne menja se Sergej Lavrov, što je veoma bitna stvar i bitna karika, dakle, za tu jednu spoljnu politiku. A što se tiče same vojske, gledajte, i mnogi komandanti su prosto zamenljivi, da li sa jednog na drugi pravac ili prosto povlačenje zbog nekih određenih stvari. Ali, opet, ja se nadam da ću u daljem toku emisije, pošto Darko će verovatno non-stop ovo sve ucrniti, kao što i svaki put to radi, pa da malo uđemo i u one smene koje su se dešavale od strane Zelenskog. Ali, gledajte, te smene se nisu dešavale jednom u toku ove 2,5 godine. Dakle, one se dešavaju na svakih mjesec, mjesec i po dana. I govorimo apsolutno o smenama u celokupnoj bezbednostnoj strukturi. Sada se smenu onako od njegovog obezbeđenja. Dakle, onda možda mislite do kojeg to ludila faktički ide. I jednostavno, ako uzmemo ovaj potez Ruske federacije, dakle, posle 12 godina da je prosto jednostavno dosta da on bude ministar odbrane. I uopšte nije čudno to što je za vreme samo trajanja rata, dakle, on smenjen, jednostavno tamo posao zapravo ide i apsolutno se ne jenjava u tom smislu da Ruska federacija nešto gubi, čak šta više osvaja određene teritorije mnogo brže, recimo, nego pre godinu ili godinu i po dana. Tako da ovo je samo jedna nova krv, ništa nije tu odbačeno, niko nije bačen, odnosno pušten niz vodu. Vidjet ćemo dalje dešavanja i faktički ta linija fronta kada se bude menjala, i gospodin Darko i vi i ja imat ćemo prilike da vidite kako se ta jedna boja sa istoka ka zapadu sve više i više pomera. Slažem se. Evo, razgovarat ćemo i na tu temu. Idemo samo kod koleginice Emilije Milosavljević u studiju na galeriji. Najnovije vesti i onda se vraćamo za koji minut u infostudiju. Nastavljamo priču ne samo o Šojgu, nego uopšte o Putinovim ljudima, ali naravno Šojgu nam je centralna tema. Hvala puno. Bila je to koleginica Emilija Milovanović. I čuli smo najnovije vesti, a najnovija vest u svetskim medijima je ono čemu mi razgovaramo, to je, pa evo, mi smo naslovili da svidanja. E sad, Šojgu je kao otišao, ali, kako gospodin Obrknežoš kaže, samo na drugu funkciju, nije pušten niz vodu. Ali, gospodin Obradović, evo sad čitam Šojgovu biografiju, ona je zaista impresivna. 9 svetskih jezika, inženjer po profesiji, mislim da je i u ekonomiji dalje magistar. Od 90. godina voljen, hvaljen, slavljen. Jeste, znaju ga još, kažem, iz tog vremena kad je bio gubernator Moskovske oblasti. Kažu da se posebno proslavio kao ministar za vanredne situacije. E sad, zbog čega takav jedan čovjek koji očigledno ima podršku i u ruskom narodu i čak je odlikovan, on ima onaj orden heroja Ruske federacije, u jednom ključnom momentu, kada i dalje traje bitka u Ukrajini, dakle, koju Rusija vodi, sad da li protiv NATO pakta ili protiv Ukrajine, tu se analitičari razlikuju, ali zašto takav čovjek jedan odlazi sa čela ruske vojske? To je zašto je smenjen? Odlazi on sam. Iz razloga akronizma. Dakle, mislim, šta je njegov greh? Hajde da uprostimo. A upravo ovo što ste naveli sada. Dakle, deo greha je ovo što ste naveli. Drugi deo greha je ovih 10 milijardi koje je Putin opredelio za modernizaciju. Ali sada vas pitam, dakle, njegov greh je šta? Popularnost? Naravno, u sistemima gde imate tendencije kronizma, popularnost se, dakle, ne prašta. Zašto je smenjen ministar spoljnih poslova Kine, gospodin Qin, čije imenovanje nije potrebalo ni nekoliko meseci. On je u startu, kad je imenovan kao mlad, energičan čovjek, isto nekoliko jezika, vrlo brzo smenjen i vraćen je Wang Yi. Dakle, sistemi, kao što su u Kini, u Rusiji, ne trpe, dakle, inicijativu, ne trpe, dakle, mogućnost popularnosti i svega, i što je najgore, boje se promjena.
S tim u vezi ne mogu da kažem da je Šojgu vizionar, nije. Dakle, jedan radi se o relativno nesposobnom čoveku kad pogledate dakle, rezultat u Ukrajini. Ali sa stanovišta Vladimira Putina, on jednostavno sada će čistiti mnoge. Ovo je početak, sad imate Šojgu, a sačekajte, vidjet ćete vrlo brzo tokom leta kako će se razvijati stvari u Ruskoj Federaciji. Ali moram da podsjetim vaše gledalce da prilikom ilegalne aneksije Krima 2014. godine, došlo je do oprečnih komandi. Putin je komandovao da se krene, Šojgu je komandovao da se stane. I to je sada javno dostupna informacija. Neki garnizoni nisu znali šta da rade. Naprimjer, bazirana ruska vojska u Sevastopolskoj luci po osnovu međunarodnog ugovora nije znala šta da radi. Tako da, s tim u vezi, sukob definitivno postoji, indikator sukoba je likvidacija Prigožina, ali također sklanjanje Patruševa je još jedna poruka kako za unutrašnje potrebe, tako i za međunarodne potrebe. Molim vas samo da objasnimo gledaocima, Šojgua svi znaju, ali Patrušev nije neko koji je medijski bio eksponiran, da objasnimo gledaocima ko je bio, to jest na kojoj poziciji se nalazi Nikola Patrušev. Može da objasnimo. Ja sam mislio da od tolike popularnosti Patruševa u Srbiji, valjda svi znaju za njega, jer mislim da je popularniji u Srbiji nego u Rusiji. Dakle, radi se o čoveku koji je 16 godina vodio Savez za nacionalnu bezbednost Rusije, bio je sekretar Saveta, ovo što je sada Šojgu. Pre toga je bio, dakle, čelični direktor FSB-a. Radilo se o čoveku onako kako su ga mediji u Srbiji predstavljali, o čoveku za tajne obaveštene operacije Vladimira Putina, ali zapravo radilo se o međunarodnom izaslaniku Vladimira Putina, jer njegova realna moć u samoj Ruskoj Federaciji po funkciji bi trebalo da bude velika, ali ko poznaje arhitekturu vladavine i bezbednostni sektor Ruske Federacije, jasno mu je da taj sekretar je relativno besmišljena uloga. Iz kog razloga? Zato što direktori službi bezbednosti, uključujući ministra odbrane, uključujući direktora glavne obaveštene uprave, GRU-a, dakle vojne obaveštene bezbednostne službe, oni svi imaju sistem filtracija. I ono što nam govore arhive KGB-a, ono što stigne, o čemu se odlučuje, o tome je već odlučeno. Ono sa čime su drugovi na plenumu upoznati, to je redukovano. Dakle, jedan čovjek, da li je Staljin, Hruščov, Brežnjev i tako dalje, on dobija informacije, ostali, dakle, jastrebovi ubeđuju ostale da je odluka u određenom pravcu ispravna, a zapravo oni kojima je po zakonu i po funkciji dužnost da se upoznaju s informacijama, oni dobijaju znatno skraćene informacije. I to vam je zapravo posledica obaveštenih iznenađenja. To koja nisu strana Rusiji. Daću vam primjer. Kada je padao Berlinski zid, dobar deo ruske tehnike je bio na remontu na teritorijama koje više neće biti Varšavski pakt. Eto koliko je dakle taj KGB bio sposoban ili nesposoban, ili nije na vreme obavestio rukovodstvo, ili je neko odlučio da ne obavesti rukovodstvo. Ista stvar se desila evo u Ukrajini. Dakle, Rusi su remontovali neke svoje strojeve, da ne kažem motore, u trenutku invazije na Ukrajinu. U Zaporožju je glavna remontna stanica za ruske brodove. Kako je potopljen brod, komandni brod Moskva? Pa tako što je motor za taj brod remontovan u Ukrajini. I znala se arhitektura motora i dron je ušao kroz izduvnu cev i razneo Moskvu u paramparčad. Dakle, vidite, to su sve propusti koje ozbiljne države sebi ne bi priuštile. Ali borba za vlast, nepostojenje demokratske civilne kontrole uslovljava da Putin ne veruje nikome, on čovjek ne gleda internet, kako je rekao u jednom intervju ovaj Šojgu, ko zna koje tajne on krije, Patrušev dobije ono što drugi žele da dobiju, jer oni svi odu kod Putina, pa dogovore čime raspolažu, pa onda Patrušev crpeo je svoju određenu moć i onda imate situaciju da njegov sin se, dakle, Dmitrij izdaje za nekoga ko bi mogao da bude spremljen za budućeg lidera. E sada, šta se tu dešava? Dešava se da nepoverenje između Rusije i Kine raste.
Dakle, Kinezima je u interesu bilo imenovanje Mišustina, jer imenovanje Mišustina je potvrda da se neće zadirati u ekonomski tok funkcionisanja, pošto je Mišustin bio strogi protivnik konfiskacije i akvizicije resursa u Rusiji za potrebe rata i on je rekao da neće biti premijer ako se bude narušavalo to. Sa druge strane, imate Kineze koji kažu ovi ruski prirodni resursi su za nas Bogom dani, spajana skopljena granica, dakle, bezbedan lanac snabdevanja, natovarena voz i voze. I s tim u vezi njima je bitna linija koja će biti naklonjena za ovu njihovu, nazovimo, tihu ekonomsku kolonizaciju Rusije. Sa druge strane, pobuna Prigožina, Patrušev u Pekingu. Čekajte, zar nije bilo indicija da će se pobuniti Prigožin? I onda dolazite na potvrdu ove moje teze da mnogi skupljaju razne informacije, ali odlučuju koje informacije će poslati ka vrhu. Onda sama činjenica Putinova. Šta je rekao kada je na Litvinjenka izvršen atentat? Kaže, izdajnici ne žive dugo. Onda je rekao, sada kad je bila pobuna u subotu ujutru, da je zabijen nož u leđa, da će platiti izdajnici, da bi brže bolje amnestirao Prigožina. I onda smo shvatili svi da zapravo sukob je bio Putin Šojgu, a Patrušev je možda neko koji je tvrdio pazaru u Kini, pripremao dakle izlaznu strategiju za Rusiju, ali ne Putinovu, nego Rusiju njegovog sina, dakle Dmitrija. I cela stvar je sada toliko zamršena da je posredi su igre prestola. Imate GRU koji apsolutno je sistem za sebe. Imate dakle FSB koji se preklapa sa SVR-om po pitanju postsovjetskog prostora. I imate dakle SVR, i odnosno peta uprava FSB-a ulazi u nadležnost SVR-a zato što su Baltičke države, Jermenija, Ukrajina nezavisne države, ali ih oni tretiraju kao unutrašnje bezbednosno pitanje, uključujući Gruziju, Kazahstan, Tadžikistan i tako dalje. E s tim u vezi, kada sve to podelite, možete samo jedan zaključak da date. Biće mrtvih u establishmentu. Ovo se neće dakle rešiti na lagan način. Zašto? Zato što niko nije dovoljno moćan. Šta je sa Anatolijom Čobajsom? Evo, uzmite primjer njega. Evo, gospodin Obrek-Knežev, da krenemo od onoga što sam pitao i gospodina Obradovića. Šta je greh Sergeja Šojgua? Imali neke njegove greške pa je zato smenjen? A onda se prebacujemo na gospodina Patruševa. Prijatelj, što tiče samoga Šojga i Patruševa bi izjavio, dakle da, postojali su tu problemi zato što je nedavno njegov zamenik i pomoćnici su bili u tim nekim određenim aferama. Da budemo otvoreni, evo prema vama. Da li je Šojgu platio time što su mediji toliko forsirali i naši, i svetski, sljedeći Putinov zamenik, on će naslediti Putina, on može da vodi Rusiju, to je taj čovjek... I onda Putin video nekoga koga možda ugrožava. Ovo sam sada Darka i ovo što vi sada isto pitate. Gledajte, i dok sam bio tamo od 2016. do 2018. godine i 2014. godine, dakle, prosto čovjek koji izuzetno voli Rusku federaciju, dakle, moram da napomenem da Sergej Šojgu, Lavrov i Putin su vam jedna ravna lestvica u Ruskoj federaciji. Dakle, tada, pre izbora 2018. godine, a imali smo izbore sada 2024. godine. Tako da priča, apsolutno nema nikakvo utemeljenje. Dakle, Sergej Šojgu, Lavrov i Putin jednostavno kao ličnosti kod naroda ruskog važe faktički za jednu sponu. Zbog toga su valjda i oni ta jedinstvena jedinaja Rusija, odnosno jedinstvena Rusija. E sada, jako je zanimljivo, kada govori Darko, dakle, govori da se Putin bojao Šojgu. A onda u nekim narednim rečenicama govori izuzetno slabo napredovanje, nespremnost ruske vojske na samom terenu u Ukrajini itd. Čekajte, ako se on bojao Šojgua, zato što je Šojgu mnogo popularan, a pritom govorimo o nekom čoveku, odnosno Darko govori, koji je nesposoban na samom terenu, to malo ne može da bude racionalno spojeno. Dakle, to mora da se dogovorimo. Druga stvar. Vi ste u pitanju kada Arku bili spomenuli kao u ovom veoma bitnom momentu. Gledajte, ova situacija će trajati još nekoliko godina. Dakle, to je apsolutno nesumnjivo.
pitanje vaše NATO ili Ukrajina i Ukrajina i NATO. Dakle, to pa dobro, zapravo, podeljeno je. Jedno. To je prosto suprotna strana i evo da vam kažem iskreno, dolazim iz opštine koja se pobratila s opštinom Azov iz Ruske federacije, dakle to je Rostovska gubernija. Njihov gradonačelnik je pre par dana otišao na sam front i odnosno juče kada smo se čuli sa tamošnjim vlastima, ispostavilo se da rekao da ljudi šta sve tamo vi možete da vidite od suparničke tehnike, dakle to apsolutno se ni ne prikazuje. Dakle, govorimo o nečemu što je stiglo sa tog zapada u izuzetno ogromnim količinama. I kada mi sve to uzmemo, to su stravični gubici samog zapada i NATO pakta na konkretno bojnom polju u Ukrajini. Dakle, ličnost Šojgu ni u kom slučaju ne bi mogla ugroziti Putina, jer vojska u Ruskoj federaciji nije apsolutno sve. Jeste jedan od najdominantnijih prosto i faktora i popularnosti, sve, ali jednostavno imate i druge grane. Dakle, nemojmo zaboraviti jednostavno i taj ekonomski aspekt prosto kako Putin napreduje zajedno, odnosno pod njegovom vlašću kako napreduje Ruska federacija. E sada, ova glupost koju sam sad čuo, a to je da Ruska federacija polako će poslati kolonije u tom ekonomskom smislu od strane Narodne republike Kine. Gledajte, evo, zvanični podaci, sada ja se nadam da je i Darko to pročitao i da je obavešten oko toga. Dakle, u prvom kvartalu ove godine, dakle, 4,7% je porasla trgovinska razmena između Ruske federacije i Kine, ali ono što je najbitnije, 11,9% jeste veći izvoz iz Rusije u Kinu, a 1,9% manje izvoz iz Kine u Rusku federaciju u istom periodu prošle godine. Tako da, ta priča o kolonijalizmu Kine nad Ruskom federacijom, to apsolutno nema nikakve veze. I da vam kažem, još kao, mladić, kad sam tamo bio te 2014. godine, onda su mnogi spekulisali kako Kina ima pretenzije na sam Sibir, kako će uzeti jednog dana te ruske resurse. I to je ta priča koja se generalno i Darko vodi, jer jednostavno prosto koncentracija ljudi na prostoru Kine ne može sama Narodna republika Kina da zadovolji tu količinu ljudstva. Dakle, to su jedne priče za malu decu. Ali ja moram samo da pitam, dakle, kroz dron je uleteo kroz koju cev u brod Moskva? Kroz tu ventilacijalnu izduvnu. Ne, meni su fascinantni nekad podaci kada slušam... To su istiniti podaci. Ne, gledaj, istina je kod vas jako relevantna stvar. Dakle, a jeste relevantna stvar, istina. Da. Ipak, ali za vas. Posledica sada, analiza, rada, truda, čitanja. Ja slažem se za vašu stratešku analizu i tako da, ali gledajte, baš da idete do toliko sitnih detalja, da ispucavate nešto što još niko nije ni pročitao, da nešto što još niko nije ni video. Odavno je to javno objavljeno. Zvanični podaci, apsolutno. I kada ispaljujete neke brojke, ja se sećam u prošloj emisiji, ja to moram napomenuti, ne znam da li je to bilo kod vas, Petre, ili nije, gospodin Darko Obradović je govorio o broju puknutih toplovoda na prostoru Ruske federacije. Ja samo ne znam, pitan ga sada, da li je izbrojio koliko je tačno toplovoda puklo za vreme zime na prostoru Ruske federacije. Evo, imamo nove dobre podatke. Takva negativna kampanja prosto protiv same Ruske federacije, ja razumem zašto je. Jer gledajte, ono sve što se dešava na samom frontu, zapadnjaci i prosto pro-NATO analitičari jesu na nekoj vrsti aparata. E sada, ajmo ovako malo da pričamo. Samo malo. Sad ću da objasnimo. Ajmo da razjasnimo. Ovako, dakle, nisam ja kriv... Antiruski analitičar. Ne. Samo malo. Ne. Mi smo proruski. Samo malo. Mi smo proruski ljudi, jer volimo Ruse više nego što ih volite vi. Vi se radujete ruskoj pogibiji, vi se radujete ruskim grobovima koji ostaju nakon agresije na Ukrajinu, a mi govorimo da je šteta da ruski narod gine. Dakle, mi smo više proruski od vas. Dalje, evo vam, naravno, za tri dana u Kijevu podržavate, dakle, Putinov besmisleni rat. Ako god podržava Putinov rat i koja je apologeta toga rata, on ne misli dobro ruskom narodu. Zato što Rusa... Sačekajte, 350.000 invalida je više u Rusiji nego što ih je bilo. Statistički zavod Ruske federacije. Dalje, 15% rafinerijskih kapaciteta za preradu goriva je uništeno u napadima dronova Ukrajine. Dakle, na 1400 kilometara. Sad se vodi ozbiljna debata šta to Ukrajina koristi, odakle napada rafinerije. Zašto je poskupelo gorivo u Ruskoj federaciji, saznaćemo brzo.
Što se tiče toplovoda, ne samo toplovodi. Sada ljudi plivaju u Orenburgu i drugim oblastima, nosi ih divlja voda, a Putin je po pitanju tih masovnih poplava rekao pa neka se snalaze same lokalne vlasti. Dakle, baš ga briga za ruski narod, tako da ja sam izrazito proruski nastrojen, jer ja zaista želim najbolje tom narodu. Dalje, što se tiče Kineza, ne zanimaju Kineze ljudi. Njih zanimaju resursi Rusije. Dakle, kada uporedimo, kaže se 11% skočila trgovina. Rusija nije u prvih pet ekonomskih partnera Kine. Mislim da je Rusija 5% ukupne kineske trgovine ili manje od toga. Dakle, veći je partner Malezija, Indonezija i Vijetnam nego što je Rusija. Dalje, o čemu hoću da kažem. Kad smo kod brojeva, pošto mi iz Centra za stratešku analizu smo najprecizniji u brojevima i zato uvek najavljujemo događaje iz budućnosti. Ruska ekonomija više nije u prvih 10 ekonomija sveta. A ovo što gospodin lepo nije, ona je rangirana na 11. mestu sa 2,03 triliona bruto domaćeg proizvoda. A paritet kupovne moći? Jer znate šta je paritet kupovne moći? Ajmo da objasnimo i to. Volim ova pitanja. Evo šta je paritet kupovne moći. To vam je dakle ekonomski parametar namenjen za unutrašnje potrebe i značajan je na nacionalnim nivoima, ali ne odražava ekonomsku moć u smislu spoljašnje projekcije. Evo ovako. Ali zgrada, ako raste, naravno da odražava. Ne odražava zato što 4 trilijona dolara je više od 2 trilijona dolara. Zgrada, ne, sumnjivo da je malo, više, sad ću objasniti. Ali prvo, rast uzmete u obzir. Ne, sačekajte. Jedan pod brojem dva, taj paritet kupovne moći naravno da odražava jačinu jedne ekonomije. Ne odražava, evo da vam objasnim zašto ne. Imate zgradu na moru u Vladivostoku i imate zgradu na Francuskoj rivijeri. I jedna i druga zgrada da se sagrade koštaju milion dolara. I ova ovdje i ova ovdje. Razlika je u tome što da prodate zgradu u Vladivostoku, vi zarađujete 3 miliona dolara, a ako prodate zgradu na Francuskom primorju, vi zarađujete 23 miliona dolara. I tu je razlika između nominalnog bruto domaćeg proizvoda koji određuje snagu ekonomije i pariteta kupovne moći. Drugi primjer, zarađujete 150 dolara, gospodin Nebojša zarađuje 3000 dolara. Vi po paritetu kupovne moći u Rusiji možete da kupite stvari i da kaže gospodin Nebojša, to je odlično. Ne, primjera, radi 300 dolara je prosječa. I onda dođete u situaciju i kažete, ok, paritet kupovne moći, dobro stojimo. Da, ali kada vi dođete u Luksemburg sa 300 dolara i gospodin Nebojša sa 3000 dolara, džaba vam taj paritet kupovne moći, jer se onda vidi realna snaga novca koji vi imate. I zato je paritet kupovne moći, taj bruto domaći proizvod, dobar za treći svet, za zemlje u razvoju, jer im daje da šteluju statistiku. A sad evo vam primjer. Naš predsjednik Vučić, on dakle vrlo objektivno govori kada govori o ekonomskoj moći zemlje. Jer on uvek navede bruto domaći proizvod zemlje i onda navede spoljno trgovinski deficit koji svake godine je sve manji i manji. Mi sve više izvozimo, a manje uvozimo. Ali zbog poštenja prema ekonomiji i prema međunarodnim partnerima i građanima Srbije, predsjednik Vučić uvek kaže bruto domaći proizvod je toliki, povećao se toliko puta, ali naš spoljno trgovinski deficit je na primjer 42%. E tako radi pošten lider koji ne laže i ne vara sa svojom ekonomijom. A vama je Putin rekao... Putin je rekao, mi smo prvi... Samo malo. Zaharova je rekao, jedan list domaći je preneo, kaže, Rusija je prva ekonomija Evrope. Laž. Rusija je peta ekonomija sveta. Laž. Dakle, ruski bruto domaći proizvod je 2,03 triliona. Nemački je 4,4 triliona. Svako zna, 600.000 srpskih gastarbajtera znaju čija je... Kad smo kod priče o novcu. Nije nemački. Hoćete mi se izviniti, proverite koliko je nemački bruto domaći. Na internet, ali 100%. Nemojte da kao Draganu Petroviću donosim rangiranje na papiru sljedeći put, gde postoji jasno koliko je nemački bruto domaći. Baš prvih pet zemalja, može lepo da se počita. Koje su prvih pet? Ali to, baš sam čitao Amerika, dana. Ne, polako. Japan, Nemačka je treća svjetska ekonomija, Japan ide, pa ide i Indija, pa nakon toga Francuska, ako se ne varam, čak i Brazil na devetom mestu. Ja bih da povežem, kad smo kod novca, da povežem ovo sa Šojgom, zato što među prvim izjavama
novog ministra odbrane, daćemo više novca vojsci. U stvari, nećemo krasti više novca, bit će ga više za vojsku. Jer treba da se podsjetim na korupcionaške skandale znači, mene početka rata. Mene zanima samo, dakle, odjednom dolazi novi ministar vojni i on kaže, evo, daćemo više novca vojsci. Da li, gospodin Obrkneže, je onda to značilo da je Šojgu na neki način sprečavao da vojska dobije više novca ili odjednom sada vlada, država daje novom ministru viši budžet, veći budžet, pa šta je posredno? Nikoga da prikrivam, da se tačno ne sazna tačno šta je sve bilo, da li je stvarno zamenik taj njegov, da li su njegovi savjetnici, da li su stvarno uzimali određena mita i tako dalje. Gledajte, u svim tim ratovima to uvek postoji. Dakle, kada već to pitate, evo, samo pare, to čisto vesti. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski razrešio nekoliko svojih bliskih saradnika, dakle, od pomoćnika pa dalje. Pa onda Zelenski smenio načelnik odjeljenja za sajber bezbednost, službe bezbednosti Ukrajine. Pa imamo nome sve ne u Kijevu. Ali znate Zelenski da ništa odzvonilo nije kao sekretara, kad se čulo za Šojgu. Sekretara za nacionalnu bezbednost Ukrajine. Pa onda imamo Zelenski smenio vrhovnog komandanta oruženih snaga Ukrajine. Zelenski smenio šefa službe obezbeđenja. I to je najnovije. I tako dalje. Dakle, a ovo kada govorimo o samome Šojgu, dakle, da li su postojale možda neke malverzacije tokom ove 2,5 godine, verovato da jesu u nekom momentu. Ali što ga je onda ostavio, na primjer, u Savetu Federacije, mislim, u Savetu bezbednosti Ruske Federacije? Zašto nije onda skroz krajno? Očigledno da mu ili greh nije suviše veliki ili... Mi govorimo da to što se barem zna i oni koji su smenjeni pre Šojgua jesu zapravo direktno umešani u sve to. Da li je Šojgu umešan ili ne, to niko ne može konkretno da tvrdi. Da je bitna i jaka ličnost, kako kažem bitna, bitna je prosto za i dalje sudjelovanje u narednim dešavanjima i na prostoru same Ukrajine i na prostoru Ruske Federacije, apsolutno da jeste. Da li ima direktne povezanosti sa njime ili nema, ne znamo. Vidjet ćemo u narednom periodu, recimo ako bude sklonjen iz same te funkcije. Dakle, uopšte to nije nešto čudno. Dakle, možda i Dakusa kaže da možda će ga i ubiti, ne znam da će ga skloniti ili da će neki drugi ljudi iz državnog vrha Ruske Federacije također biti sklonjeni. Dakle, gledajte, mi pričamo sad o nečemu što apsolutno ne znamo tačno šta jeste iza svih kulisa, ali za sada, čim je postavljen također na veoma bitnu funkciju, neminovno je da možda ta direktna dokazanost zapravo da on je umešan u neke određene korupcionaške stvari, nisu na terenu. Ali jedan krug ljudi oko njega jeste dokazano da jesu i zbog toga ih više na tim mestima jednostavno i nema. Dakle, ako konkretno govorimo o nekoj vrsti korupcije, ne samo tamo, nego u bilo kojoj zemlji prosto koja vodi oružane sukobe. Dakle, setimo se bukvalno i na prostoru SFRJ šta se dešavalo za vreme onih silnih ratova. Ovi s onima, oni s onima, oni s onima, a na kraju svi se biju sa svačim oružjem. Pre nego što pređemo na Patruševa, da pogledamo evo kratak prilog o tome kako je smenjen Šojgov zamenik i onda se vraćamo u studiju i pričamo o čoveku za koga gospodin Obradović kaže da se za njega dosta zna u Srbiji. Ja čisto sumnjam, ali evo, proverit ćemo. Idemo sada kratko na prilog. Заместитель министра обороны Тимур Иванов задержан по подозрению в получении взятки. Об этом сообщили в Следственном комитете России. Владимиру Путину уже доложили о задержании Иванова. Глава военного ведомства Сергей Шойгу был также заранее поставлен в известность. Тимур Иванов занимал пост заместителя министра с 2016 года. Отвечал за управление имуществом, жилищное и медицинское обеспечение вооруженных сил. Он также курировал вопросы, связанные со строительством, капремонтом объектов Минобороны и с военной ипотекой. По подозрению в совершении преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290 Уголовного кодекса Российской Федерации, это получение взятки, задержан заместитель министра обороны Российской Федерации Иванов Тимур Вадимович. Проводятся соответствующие следственные действия. Сад господин Патрушев. А о нему я у своей колумни Марго Леоти, который писал о Руси, каже овако. Kada bih morao da izaberem figuru iz užeg kruga Vladimira Putina, koja me najviše plaši, to bi morao da bude Nikolaj Platonović Patrušev, sekretar Saveta bezbednosti i najbliži savjetnik za nacionalnu bezbednost u ruskom sistemu. Tada je gospodin Patrušev još bio na ovoj svojoj poziciji sa koje je smenjen. Profil Patruševa je stalno rastao kao uzrok i simptom skretanja sistema ka nacionalističkom imperializmu, a on najbolje kanališe najgore impulse unutar Putinove klike. Kad god progovori, nažalost, vredi slušati. Dakle, u sve kritike koje očigledno provejavaju kroz ovaj citat,
Патрушев и од стране луѓи кои су со супротна стране био, ајде да кажем, човек за респект. И оно што он говори, очигледно е или Путин мислио, или е барем био изговарао нешто што е део некој ширек Путиновог плана. Зашто е господин Обр-Кнежев и Патрушев склонен, толико склонен да се још увек не зна где ќе бити распоредјен? Да. Он е склонен, не знамо још тачно где ќе бити распоредјен, али зар стварно неко мисли да, када долази до оваких смена, да ти люди више неће обављати никаку изузетно важну функцију, па макар она била јако слаба на папиру, а веома битна у разговору са самим Путином или неким другим одреженим структурам унутар Руске Федерације. Дакле, немојмо толико олако све узимати. Друго, ти су люди који су изузетно дуго година, дакле, ви су сами рекли 16 година, ali tako da je u pitanju. Друга ствар, ми говоримо око 2,5 године самога рата, ми говоримо о једном периоду који био и у Сирији. Дакле, люди који су обављали изузетно добро своје задатке u određenim momentima i oni ne mogu da budu skranuti tako. I kao, on je obrisao njega, pa kao sad to je izuzetno velika vest. Ne, govorimo o nekoj novoj krvi. Da li će biti ispostavljeno na neko novo mesto? Ja verujem da hoće, jer tako visoka funkcija sa jakom ličnošću i dugim stažom prosto pri Vladimiru Putinu, isključivo tako da kažem, najvišem prosto vrhu Ruske Federacije u tom nekom državnom smislu, jednostavno dobit će nešto novo i faktički kada vi izmešate te karte, a svi su iz bezbednosnog sistema. Dakle, mi sad o svim ovim ljudima što govorimo, oni su svi iz bezbednosti sistema. Niko nije skrajnut, samo su jednostavno rotirani na određene funkcije. I svako to rotiranje donosi vam nešto novo. Iskreno, za Petruševa znaju normalno i Rusi. Nije da samo znaju bolje Srbi nego i Rusi za Petruševa. Dakle, znaju i sami Rusi. Vidjet ćemo gdje će biti, pa ćemo onda moći konkretnije da komentarišemo svemu u tome. Moji lauferi još mi nisu javili tačno na koje mjesto će biti postavljen. Možda su Darkovi lauferi javili, pošto moram da primetim i da pohvalim da neke određene analize stvarno im idu u posljednje vreme od ruke. Zahvaljujem se. Još nešto sam htio da vas pitam. Sad, naravno... Bojim se samo da nisu povezani sa ruskim službama nekim tamo u Rusiji. E pa to ne... Znači, silama ovoga sveta. To je već za posebnu emisiju. Za neke kasnije sate. Ono što sam htio da vas pitam, zar nije mogao Putin, sad, naravno, šta mi možemo da odlučujemo u njegovo ime, ali eto, razmišljamo hipotetički, zar nije mogao da sačeka da vidi koji će ishod biti rata u Ukrajini, da se to završi, pa da onda Šojguja smenjuje, unapređuje... 5-6-10 godina, Petar. 5-6-10 godina. Zar zaista mislite da... Apsolutno sam ubeđen. Dakle, bilo koja priča od bilo kog čoveka da kaže da se vodi rat između Ruske Federacije i Ukrajine, je totalna glupost. Dakle, ovdje mi nemamo Ukrajinu. Ovdje imamo prosto ukrajinsko tlo sa kompletnim kolektivnim zapadom. Mi govorimo oko 40 zemalja u direktnoj umešanosti u sve ovo što se dešava. Dakle, ja sam vam malo pre rekao. Dakle, direktno sa terena, ljudi, ne možete da verujete šta sve tamo od tehnike jednostavno postoji. Dakle, to se uništava izuzetno mnogo. Vi imate oko 21.000 tehnike, samo ove godine se uništilo. Pazite, 21.000 tehničkih sestava je uništeno ove godine, u trećoj godini faktički. Toliko nije ni bilo sredstava u Ukrajini uopšte. To je netočan podatak. Trebate čitati jedne, trebate čitati druge. Pa netočan podatak, toliko nije isporučeno sredstava u Ukrajini. Kao što je rečeno da je 111.000 prosto ubijeno, poginulo. 150.000 sada već. Vidite sad, ovo je sad idealna stvar. Dakle, kada ja kažem 21.000 komada tehnike je uništena, recimo, iz ruskih izvora, ne, to nije tačno, jer za sve vreme ovoga ratovanja toliko nije bilo tamo tehnike. Pa nije bilo, sad ću vam objasniti. Ogledajte sad ovaj spin vesti. Ako kažem 111.000 Rusa je poginulo, Darko kaže, e ne, nego 150. Dakle, po svim mogućim parametrima i izvorima iz njegovih izvora, ono što ide na stranu Ruske Federacije mora biti umanjeno za nekoliko desetina procenata, a ono što ide na korist prosto samog Zapada, to bude... Samo malo, evo malo, ajmo da budemo... To je jedna čista manipulacija koju se uvek vodite. Nije to manipulacija. Zato kažem, brojke koje izgovarate, molim vas da budu utemeljene. Moraju da budu tačni, sad ću da vam objasniti. Za ekonomiju, niste u pravu ni vi, ni ja, niti je 11-ja, niti je 11-ja, niti je 5-ja, nego je 8-ja. To pogledajte opet. Evo, baš sam bio gledao. U pauzi. Tako da, Darko, tu je negdje sredina. Ruska federacija je, nebitno, znamo da je, to ljudi znaju, koji znaju, ona je 11. ekonomija po regionu Budapešta. Što se tiče ovih 21.000 tehnike? Znači, Konaščenko, portparol Ministarstva odbrane Rusije, teško mi da zovem federacije, je rekao da je uništeno 3.000 Himarsa.
Pa na svetu nema više od 400 Himarsa, ukupno proizvedenih. To su, dakle, pričali. Pa onda 200 Abramsa, ne znam čega. Pa su rekli, uništili smo 6000 tenkova u Ukrajini. Ukrajina ušla u rat. On je otvoreni muzej u Moskvi, imao bi više tih Abramsa nego da je 200. Pa to su makete, mislim, njihove. A Ukrajina nije imala više od 2600 ukupno tenkova na početku agresije. Tako da, broj od 21.000 je nemoguć broj, jer kada saberete, dakle, samo oklopnjake nekih većih zemalja, nema, dakle, toliko. Znači, to jednostavno nije dobar podatak. Ne kažem da nije legitiman, pošto ga je reklo Rusko ministarstvo odbrane, ali kada uzmete ove servise koji prate, dakle, na osnovu otvorenih izbora i potvrde ukrštanjem podataka, vidjet ćete da je daleko manji broj i ukrajinske i ruske tehnike koji je zaista uništen. Naprimjer, ti servisi spore mnoge pogotke Ukrajincima, za koje ministarstvo odbrane saopšti, ne znam da je uništeno, ovi saopšte da nije uništeno jer nije verifikovano. Ali imate zato, upravo zbog toga, da se verifikuju svi pogotci. Ovo je najdokumentovaniji rat. I ovako gine mnogo ljudi, ovako gine mnogo se uništila tehnike. Ali 21.000 tehnike, ljudi, pa da je Ukrajina imala 21.000 tehnike, sada bi, dakle, bila odavno oslobođena od Rusije. Dakle, nemojmo te brojeve davati jer nisu baš mnogo realni. Koliko je svega pristiglo na prostor Ukrajine? Ja, jako malo, imate 30 Himarsa i tako dalje. Dakle, ne govorimo o hiljadama. Oruđe, dakle, koliko je stiglo sa prostora zapada? Pa sigurno ne više. NATO, sve sa bredlima ne više od 1500 do 2. Znači, nemojte me držati. I ubeđeni ste u to. I to je to. Znači, nemojte preterivati. Dakle, ljudi, jedan bredli pravi haos. A zamislite da ima par hiljada bredlije. On pravi haos kada ima i sa suprotne strane. Ne, ali vidite, ajmo da ostavimo to nekim drugim ljudima koji prate u cev sve, ali jednostavno jasne su performanse bredlija da on buši skoro sve ruske tenkove osim ovoga T-90. Ja se nadam da će ovi na zapadu napraviti neki otvoreni muzej. Pa evo, pogledajte ove kornjače ruske. Sad su napravili neke skalamerije, stavljaju na tenkove, valjda da se brane od dronova. I onda sad vidim jedan vojni portal, hvalospe i tome, a onda se zapitate, a šta će vam uopšte tank ako ne može horizontalno da rotira cev, ako vi zagušite njegovu opremu nekim besmislenim gvožđurijama, ako ga usporite, dakle, on više nema performanse tanka, on je 50% slabiji u svojim sposobnostima. Šta će vam taj tank? Dakle, i tako dalje. Dakle, da imamo tu rusku genijalnost koja se ovdje slavi, ali da se mi vratimo ovom patrušenju. Dozvoljavate o ruskoj genijalnosti da kažem, evo, par rečenica. O ruskoj genijalnosti? Tako je. Ovdje govorimo o nekim kornjačama, ovdje govorimo o nekim kornjačama gdje ne mogu da se okreću. Gledajte se do ovo. Gaščiše, Krasnoje, Morohovec, Olenjikovo, Arhangelsk, Novokalikovo je, čitam dalje, Keramik, Očertino, Novobahmutovka, Solovoje, Krasnogorovka, Novomihajlovka, Rabotina i za ovu Harkovsku oblast to ne smijem ni da spomenem. Vi stvarno mislite, gledajte, da su u pitanju kornjače, oni vjerojatno malo sporije odaju. Ovdje nešto u pitanju mnogo ozbiljnije. Da je ovo sve kilometara? Prethodne dve nedelje vam govorim. Jao, Bože, nemojte se... Dve nedelje. Jao, nemojte se ubeđivati sa mnom. To je prosto realno. Ne. 17% je okupirano ukrajinske teritorije za 10 godina. Gospodin Oberknežev govori o manje od 50 kvadratnih kilometara. Ali imali smo godinu dana statičnog fronta. Imali smo i tako je, imate ozbiljne ruske gubitke. To je tih 10 tenkova što je stiglo sa zapada, pa su sa time prosto zadržavali sam front. I sada brojite špajzeve, svakakve nebitna mesta, dakle, koja nemaju nikakav strateški značaj. Nije Rusija razvila manevarski rat, ali opet kažem, nije moje sada ovdje da raspravljam o vojnim naukama i doktrinama, jer mislim da našeg domaćina to ne zanima. I možemo nastavimo. Zašto Rusi nisu razvili manevarski rat? Zašto su izginuli kao snoplje gdje god su krenuli u napad? Ali da se vratimo na Platonovića, jer to zanima i gledaoce. Zašto je Patrušev bitan?
On je bitan u toj strukturi jer je on jedna od osoba koja je podgrevala sumanutu mitomaniju Vladimira Putina. Dakle, ovo mitotvorstvo koje postoji od 2007. godine o nekakvoj Rusiji, Kolevci, ne znam ni ja čega, svetske pravdi i ostalih onih stvari koje piše i onaj notorni Dugin, za Patruševa upravo i Mark Geloti piše, dakle da je on bio taj temelj, a možda čak i uzrok Putinovog mitotvorstva koje je on razvio vremenom. A po vašem mišljenju je sad pravda na istoku ili na zapadu? Pa pravda je tamo, gospodine, gde se čuvaju deca, gde se čuva porodica, gde se čuvaju radnici, gde postoji dostojanstvo čoveka, a to je na zapadu. Kolega Darko, to je apsolutno na zapadu. Jer tamo kako je čovjek... Na zapadu. Kako je čovjek zaštićen na zapadu, nigde na kugli zemaljskoj ne možete biti zaštićeniji kao radnik. A koliko dakle, su ovi na istoku zaštićeni od te pravde na zapadu? Savršeno zaštićeni. Ili čak možda ovi u sredini, što bismo rekli, a to smo možda mi. Ovako, kad smo kod pravde, 1% najbogatijih Rusa kontroliše 60% bogatstva. Jer se to zove pravda. Samo malo, jer se to zove pravda. A ovo drugo što pitate, jer NATO kriv što pola Rusije ima problem sa infrastrukturom, kanalizacijom, ili je kriv ovaj ovdje sa slike? Jer NATO kriv što je 23 miliona... Pravda je dakle tamo gdje postoje prava. Pravda je tamo dakle gdje vi možete dete da pošaljete u vrtić, u školu. Danas pravda i pravda u Briselu i Strasburu i u Ujedinjenim nacijama, pitam se. Pravda stanuje isključivo u Briselu i stanuje u Strasburu i stanuje u NATO paktu, stanuje na Capitol Hillu, stanuje u Londonu, stanuje u Berlinu. A kako biste to povezali sa našom zemljom? A nemojte da mi bežite na našu zemlju. Epa, ja vas pitam prosto. Vidite, ovo je jedna tehnika. Sada su dvostruki aršini. Vamo je jedno, vamo je drugo. Čisti su aršini skroz i prema nama. Ajde vas čujemo. Ne daj Bože da su nepraveni prema nama, ne bi ništa ostao u nas. E vidite, kad ostanu bez argumenta, pošto ja pratim Rusku federaciju, ja mogu da govorim o Patruševu, mogu da govorim o ovome i uvek mi iz centra predviđamo vrlo dobro. Gospodin Obrknežev je ostao bez argumenta i sada primenjuje taktiku da priča o domaćem terenu, ali neće da kaže da je Patrušev odgovoran za više špijunskih akcija na ovom prostoru, uključujući i pokušaj atentata na predsjednika Đukanovića, sećati se Šišmakova i Popova 2016. godine, a da podsjetimo naše građane, 2020. godine neredi pred parlamentom Srbije, pa ste imali dnevne novine u Srbiji i to, dakle, pro vladine novine, ne opozicione, koji su indirektno ili direktno optužili general majora Zinčenka, tadašnjeg vojnog izaslanika u ambasadi Rusije, teško mi da je zovem federacije. Dakle, imate te prljave njihove prste i ovdje i Patruševa, ali ja ne zloupotrebljam emisiju, ja govorim o Rusiji, građane zanima šta se kuva iza Kremlja. Hvala Bogu, ovdje nemačkih i britanskih prstiju nema. Suština je u tome da se on uzima za čovjeka koji je izgradio kult mitomanije, ezoterije, koji je Putina kao pragmatika iz Sankt Petersburga uvukao u velike, dakle, metafizičke, geopolitičke igre, kao čovjeka koji je patron Duginu i sličnim, dakle, zaluđenicima i čovjeka koji je, dakle, ono što je nekada kod kancelara Gorčakova nazivano geopolitičkom, dakle, paranojom, on je to vozdigao na mnogo viši nivo i od klasične, dakle, geopolitičke paranoje implementirao je, dakle, obrazac mišljenja koji uvlači u sve metafiziku, religiju, pa se onda napadaju muslimani za potrebe propagande, a onda ti isti muslimani u Ruskoj federaciji, dakle... Šta nam govori što se onda Putin oslobađa tako čovjeka? Putin se oslobađa iz razloga što se osjeća ugroženim, osjeća se dakle da vrijeme ističe. S druge strane, možemo da kažemo i da Patrušev ima 74 godine. Ako ističe, kad je sad dobio mandat? Pa ističe vrijeme. Ne može Rusija večno vodi ovaj rat, a ne može ni Putin večno da vlada. Dakle, on je pretekao Staljina. Samo malo, završio je on mandat Staljina. Staljin je vladao 26 godina. I ovo je režim kronizma. I sada će uslediti obračuni. Ono što je počelo s Prigožinom, kao outsiderom koji nije
deo, dakle, zvaničnog državnog sistema, polako se prenosi u dakle, zidine Kremlja. Putin je sada dovoljno pametan, ja ću vam dati primjer Čobajsa, Anatolija Čobajsa. Putin je pomogao 90. godina da on pobegne iz Rusije. Ovaj je bio Putinov, nazovite, kreator i on i ovaj Njemcov koji je kasnije likvidiran, da bi na kraju Čobajs se okrenuo od Putina, ali Putin je tada spašavajući Čobajsa spašavao i sebe. I Putin je celu svoju karijeru, imate kod nas u našem časopisu analizu ko je Vladimir Putin, on je celu svoju karijeru organizovao tako što bi uvek bio koristan onima koji su jači od njega, dok se nije, dakle, popeo na tron, ali se popeo na tron kao pomiritelj različitih interesa. Zato sam ja rekao na početku ove emisije da je Putin na konopcima, jer mora mnogo interesa da zadrži i da okupi, a ne sme da pokaže slabost. A Prigožinova pobuna je ono što je ugrozilo njegov međunarodni i lokalni autoritet, zato što se suočio sa situacijom afričkog scenarija da se neko tamo pobuni i krene prema vlastima. Dakle, nezamislivo. A što se tiče ruske vojske, ja je ne bi podcenjivao na unutrašnjem planu, zato što ne treba mešati međunarodni plan i unutrašnji. Da li je sporna vojska Severne Koreje? Na unutrašnjem planu nije. Opasni su po građane, drže vlast, čuvaju Kim Jong-una, odnosno nekrokratiju, od vladavinu mrtvih održavaju, to je u redu. Ali da li Severna Koreja možda vodi rat sa, na primjer, Amerikom, Japanom? Pa jako teško. E tako isto i Rusija. Ona beleži, dakle, strateške neuspehe ovom agresijom, ali na unutrašnjem planu garnizoni ruske vojske održavaju na okupu Rusiju i zbog garnizona od, dakle, ovoga, kako se zove, Belorusije do Vladivostoka, Rusija nikad nije vratila svoje kolonije. Zašto su svi vratili kolonije? Pa nisu mogli da ih zadrže, ali Rusija je rusifikacijom i svojom vojskom na unutrašnjem planu svoje kolonije prevela u svoju, dakle, teritorijalnu celinu. I to vam je... Gospodine Obrekneže, evo, pretpostavljam da hoćete da replicirate i dodatak još jedan... Ovaj monolog sam slušao i nisam mogu da shvatim tačno ovo što se tiče Patruševa, ali ovo sam na kraju, kako ste rekli, vladavina mrtvih, jel kako ste bili? Ne, nekrokratija u Severnoj Koreji. Ali rekli ste vladavina mrtvih. A to sam vam preveo sada sa grečkom. To su, mislim, da, i svaka vam časa to bi trebao, sve smislite u datom momentu, ali... Suština je malo drugačija. Čekajte, ko vlada teren je malo drugačija. I ko je vlada Severne Koreje? Prosto, znate, sam teren tamo kada pogledam sad celu stvar, ja razumem ovu frustraciju Darka Obradovića jednostavno ka samom Vladimiru Putinu i apsolutno svima preporučujem da ne pročitaju njihovu analizu o Vladimiru Putinu, jer apsolutno znamo u kom pravcu ide, ali dobro, možemo da čujemo sve novine su prenele tu analizu. I dokle god imate takvu retoriku, što bi se reklo, blago nama. E sad, ja sam objektivno jednog dana kada i Rusija prosto završi ovo što je tamo počela, ne brinite se, oprostit ćemo vam sve što ste izgovorili, primit ćemo vas u Rusku stranku. Prizivate okupaciju tako Srbije. Da imate moj oprost što se toga tiče. Petra, on je pozvao na okupaciju. Ali hoće da vas pridruži članstvu. Ali je rekao kad Rusija obavi posao, što mi daje za pravo da sumnjam da nam se sprema okupacija. Samo nemojte da ulazite u vaše analize. Ne, dobro namereni je obrk, ne želim. Prema vama, mi ne govorimo o vladavini. Samo širi članstvo stranke. Mi ne govorimo o vladavini. Jedna sadašnja ministarka isto prizivala ruske tenkove na Terazijama. Ne. Je ovo sumljivo sada. Darko, to je to. To ćemo kad Dobrik Knežo postane ministar, onda možemo da... Jednog dana. Će biti ministar za ruske tenkove ili će biti ministar za okupaciju u privremenu? Petre, sad malo ozbiljno da pričamo što bi se reklo. Dakle, stvarno na terenu skroz drugačija situacija od Darkove priče. Neminovno da Ruska federacija apsolutno vodi ovaj rat protiv Zapada. Govorimo o smenama u vrhu, odnosno ne smenama, nego pomeranjima jednostavno mesta, što je apsolutno i normalno. Govorimo da to već 2,5 godine traje, da napravimo neki rezime svega toga, da nikome nije glava odsečena, da nikome glava neće biti odsečena, jer ako Darko i to pogodi, onda stvarno jači će biti od Baba Vange.
pogađi, što bi se reklo stvarno. A mi ne pogađamo. Mi ako govorimo, dakle, ovo što smo vidjeli i 9. maja, konkretno dan pobjede, dakle, sve normalno teče u Ruskoj federaciji. Govorimo i o prijateljima koji se čujem tamo, dakle, oni apsolutno ne osjete nikakve te kolonijalne gubitke što se tiče u ekonomskom smislu, ma od koga oni bili, Kine ili nekih drugih, ovo što Darko jednostavno priča. A vi ste naftaši, odnosno, tako? Odnosno, ja sam magistar naftno-gasnog inženjerstva. To, naftaš. I slobodno mogu i o tome da vam pričam. A znate da je 28% novi popust dala Rusija Kini? Da. U čemu je tu problem? Što bi neko davao popust? Pa prosta stvar. Gledajte se na ovo. Pa što daju popust? Vi dajete popust, a količinski mnogo više. Koliko izvoze? Polako. Snaga se bira broj 2. Vi ste prošli put samo se za broj 1. Znači što drugi nije sagrađen. Drugi je sad skoro u funkciji. Govorim o tome. Da, da. I gledajte kapacitete. A preko čega će nije? Vi kada uzimate toki kapacitete, a dajete popuste, naravno da imate uzemnu podršku. A koliki su kapacitete? Vi ne znate 57 milijardi kubika, ako ćemo o gasu. Jer sa obe. Je sa jednim. Nema šanse. Ne. A zašto to govorim? To je istina. Zato što jedan zamenjuje severni tok 1 i severni tok 2. Nije tačno. Samo jedan. Proverite te podatke. Uključite sad internet. Ako vam je ovaj ukupno, proverite. Dakle, to pod brojem 2. Da li Evropa i dalje koliko toliko u jednoj maloj barem zavisti od ruske nafte i ruskog gasa? Saga subira 2. Da li i dalje jamala Evropa radi? Dobro radi. Radi sve normalno. To je naftovod. Evropa i dalje plaća. To nije plinovod, to je naftovod. Govorimo o inflaciji koja nije uopšte strašna u Ruskoj federaciji. Možda po vašim podacima je 50%, po mojim apsolutno nije. Nisam govorio o inflaciji. Dakle, pa ne znam. A koliko je cena Sibira 2? Koliko košta to? Infrastrukturni projekat. Tako je, koliko to košta? Ja u te sitne detalje ne ulazim, ali znam da se radi sasvim uspešno. Da je Indija povećala uvoz nafte iz Ruske federacije 28 puta, apsolutno da jeste. Tako da, gledajte, situacija je malo drugačija u odnosu na vašu samu perspektivu. Da li, recimo, i Sjedinjene Američke Države sarađuju sa Ruskom federacijom po određenim mineralnim sirovinama? Apsolutno da, i to treba napomenuti. To nisu, oni nisu u ratu. Abramsi jesu, a oni nisu. Dakle, govorimo o jednom ekonomskom aspektu gde vide i drugi da bez Ruske federacije ne mogu. Hteli to oni ili ne. Druga stvar, recimo, železnice u Ruskoj federaciji su ove godine povećale dobit na 30%, a zašto? Zato što Huti su malo sprečili tamo one Amerikance i Britance, konkretno sa Crvenim morem i Babel Mandem Moreuzom, pa je onda iz Kine krenula sva trgovina preko Ruske federacije ka Evropi. I to treba da se napomene. Tako da sankcije, one sve što je Zapad činio ka Ruskoj federaciji, nemaju konkretno uporište na samome terenu. Ruska federacija je izdržala 2,5 godine. Darko se verovatno dobro bavi geopolitikom, kao što se i mi drugi bavimo. Možda malo je lošije to se prošlo, ali verujem da ćemo naći barem jednu stvar u kojoj ćemo složiti. Država da bude skoro samo izolovana i da bude samo održiva u ovoliko dugom vremenskom periodu, pre 2,5 godine da ste pitali njega, možemo i da vratimo snimke, verovatno bi rekao, ni 3 meseca ne bi mogla da izdrži. Kada su prošle već 2,5 godine, vidimo da to funkcioniše čak i bolje nego što je bilo, a kada sve ovo prođe, a proći jednog dana, zašto sam ja, Petar, rekao minimalno nekoliko godina? Dakle, ja ne govorim tu mesecima kao, ne znam, neki što prognoziraju i tako dalje, da sad će neko da sedne za zeleni sto. Zašto bi Putin seo uopšte za zeleni sto sada kada ima maksimalnu dominaciju na samom terenu? Zašto bi seo za zeleni sto kada vidite da i Sjedinjene Američke Države i sama Evropa prosto u svom bunilu ne zna šta radi sa samim sobom, a ne sa konkretno Ukrajinom? Zašto je Kongres toliko dugo je čekao da odobri sredstva Ukrajini? Kako je mi lažnoj pomoći prema Ukrajini pričamo od strane Sjedinjenih Američkih Država i tih 61 milijarde koliko se toga očekalo? Da je tada odobreno, nažalost, bilo bi još više stradalih na samom terenu, ali bi opet bio statičan front. Ja onda ne bih govorio o ruskom napredovanju, ali niti o ruskim gubicima. I to je ono što je sigurno. Toliko famozna ona ukrajinska kontraofanziva, od toga apsolutno nema ništa. Ajmo da se razjasnimo. Tada možda kažete o 5 cela, ja sam sada pročitao minimalno 15 u prethodne 2 nedelje. Imamo sad ova nova koja nisam nabrojao, 9 ovih novih kod Harkova. Dakle, širenje fronta, gubljenje mehanizacije i ljudstva, nažalost, s obe strane, ali teritorija se sa istoka pomera na zapad. Hteli to vi ili ne? Na kraju smo emisije, da se vratim na Šojgu. Samo malo, ako smem. Smem? Ajde. Hvala. Dakle. Ovo je demokratija. Dakle, za 2 godine, 17... Izvinjavam se, imamo predsjednika Aleksandar Vučić, direktno uključenje. Hvala vama što ste pratili Infodan. Idemo slikom... Dakle, evo, ovo je u predsjedništvu obraćanje predsjednika Aleksandra Vučića. Hvala vam puno. Ostanite uz Informi televiziju, ostanite informisani. Imam vremena samo za po jedno pitanje. Mr. Vahidi, floor is yours.
Thank you very much, Mr. President. Gospodine predsjedniče, dobar dan. Uvek mi je veoma drago kada dođem u Srbiju. Ovog puta sad imam i više vremena da provedem ovde i srećan sam što mogu da vidim sve ono što smo radili u proteklih 5 godina i konačno plodove tog rada i mislim da nakon 20. godišnjice velikog proširenja koje je donela veliki prosperitet, mir i stabilnost regionu koji je na granici Srbije i nadam se da će sa narednom komisijom videti Srbiju u Evropskoj uniji, da će se pridružiti do kraja mandata, jer meni je jasno da će naredna komisija morati da bude komisija proširenja. Naredna komisija će morati sav napor i rad da usmeri na nove članice Unije, jer jasno je šta je članstvo donelo centralnoj i istočnoj Evropi i veoma smo ponosni na temeljne, duboke promene i transformacije privreda i društava zemalja članica. Jedna od njih je zemlja koju najbolje poznajem. Dakle, sada mi pravimo sve alate, spremamo sav zamajac kako bi naredna komisija mogla da donese rezultate kada je reč o proširenju i ponosno sam ovde ne samo sa činjenicom da je usvojen plan rasta, već smo počeli i sa realizacijom tog plana. To je jedna od tema sa kojom sam razgovarao, o kojoj sam razgovarao sa predsjednikom, a to je kako da se što pre taj plan rasta sprovede i nadam se da u sav posao koji radimo da ćete moći prve rezultate tog plana rasta videti ovde u Srbiji, to znači prva plaćanja, naravno naspram rezultata u reformskoj agendi gde su radovi već pri kraju, tako da bismo mogli onda da odmah pređemo na plan ubrzanja procesa pridruživanja, znači ubrzanje reformi, ubrzanje realizacije uslova za pridruživanje, kao i postizanje pristupa jedinstvenom tržištu i pre proširenja, što znači donošenje koristi građanima i privredi i pre samog proširenja. Zato je ključno da plan rasta ne samo da se realizuje, već i da ceo region to sprovede, jer plan rasta neće funkcionisati ukoliko region ne funkcioniše kao jedan, jer regionalno tržište nije moguće da pojedinačno zemlje pristupe jedinstvenom članu tržištu, već ceo region mora da se pridruži i onda će imati jednake uslove kao i same zemlje članice. I zato ova postepena integracija, kako to zovemo u Briselu, će biti krucijalna, biće ključna. Ove godine smo već imali jedan samit i nadam se da ćemo u Kotoru se sa predsjednikom sresti na narednom, gde ćemo razgovarati o postignutim rezultatima, o jedinstvenom prostoru plaćanja, o zelenim koridorima. Dakle, sve je to neophodno kako bi se ceo region brže integrisao. Ovaj program pomoći će obezbediti dodatna finansijska sredstva, jer ove i napori, ove reforme koštaju. Ne mogu da sakrijem činjenicu da naravno ne možete da završite, da premostite jaz socijalni i ekonomski ako morate da trošite više na realizaciju reformi. I zato je Evropski savet izdvojio dodatnih 6 milijardi evra u okviru ovog plana i sa tim paketom zajedno sa ekonomsko-investicionim planom od 30 milijardi evra Srbija i ceo region će imati
koristi od intenziteta pomoći, kako mi to zovemo u Briselu, koji može da se uporedi sa onim intenzitetom pomoći koji zemlje članice dobijaju iz kohezionog fonda do 2027. godine. Što znači da do 2027. sve mogućnosti će postojati za region kako bi mogao da se pridruži Evropskoj uniji, jer će svi instrumenti biti tu. Takođe ste videli uspeh ekonomsko-investicionog plana, nešto što je meni vrlo blisko, nešto što smo uradili kao nikad do sada, nešto što donosi rezultate, videli smo to već u Srbiji, ogromnu modernizaciju železničkog sektora i 2,2 milijarde ulaganja, investicija u brzu železnicu, videli smo isporuku sa novom dečijom bolnicom ovde u Beogradu, koji predstavlja stalni napor Srbije, nešto što smo zajedno postigli. Takođe smo videli elektrotransmisione mreže Srbije, jer ekonomsko-investicioni plan je dao rezultate. Dragi predsedniče, takođe želim da iskoristim ovu priliku i zamah sa proširenjem da vas podstaknem da nastavite da radite na evropskom putu. Sada kada imamo sve instrumente pri ruci, mislim da postoje brojne mogućnosti da Srbija ubrza svoj rad. Imamo novu vladu koja je formirana. Ja ću videti se sa novim ministrima, sa novom vladom sutra. I nadam se da će sa novom vladom videti još stabilniji tempo reformi, da ćemo videti rezultate još brže. Takođe je jasno da su nam potrebne demokratske reforme, potrebna nam je oblast vladavine prava da se tu napreduje sa reformama. To će takođe biti od izuzetne važnosti kako bi naše zemlje članice mogle da idu dalje sa procesom proširenja. Naravno, ne možemo zaboraviti potrebu dodatnog usklađivanja spoljne politike, to je nešto o čemu smo razgovarali i potrebno nam je da se Srbija uskladi sa spoljnom, sve više usklađuje sa spoljnom politikom Evropske unije. I konačno želim da čestitam predsedniku Skupštine, to jest predsednici Skupštine, na postignutom dogovoru u Skupštini kada govorimo o preporukama ODIHR-a. Ovaj konstruktivan i inkluzivan dijalog u čitavom političkom spektru je bio apsolutno neophodan i želim da joj čestitam na tome. Ja ću je kasnije videti, tačnije u sredu, i zaista se nadam da ćemo sa ovim moći da nastavimo sa ponovljenim lokalnim izborima i da ćemo imati sve političke stranke koje će učestvovati na izborima. I dok budem bio u Srbiji i videvši šta je na šta je usmerena pažnja građana Srbije, ali i šire u regionu i van njega, mislim da je važno da podelim sa vama moje misli o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Ja se apsolutno ne slažem sa onim stavom krivice kolektivnog kažnjavanja. Kolektivno kažnjavanje nikad nije bilo deo naših vrednosti i nikad neće moći da bude deo naših vrednosti. Ja ne mislim da stigmatizacija srpskog naroda i kolektivna krivica je održiv izbor. Ne mislim da to doprinosi prevazilaženju svih strahota balkanskih ratova na Balkanu.
znamo, osudili smo zločine protiv čovečnosti. Ti ljudi moraju u potpunosti da snose odgovornost za to. Mi to znamo zato što postoje presude koje treba da se sprovedu i već smo videli šta, čemu pojam kolektivne krivice vodi. Kada govorimo o genocidu Srebrenice, moramo da se setimo žrtava, moramo da pamtimo šta se desilo, ali ne treba da širimo kolektivnu krivicu na jedan narod, na jednu naciju. I sa tim veoma sam radostan što sam započeo ovu posetu i nadam se da sa novom vladom ću moći da razgovaramo svim detaljima o tome kako Srbija još brže da se približi Evropskoj uniji. Da nam se obrati. Izvolite. Zahvalan sam vam, poštovani komesare Varhelji, na poseti, na velikoj energiji koju ulažete za unapređenje pozicije Srbije, celog Zapadnog Balkana. I ja to ne govorim kurtoazno, kao što su svi to naučili na pamet da izgovore, već govorim to zato što tako mislim. Hvala vam posebno na ovim preciznim rečima oko nepotrebnosti postojanja kolektivne ili nemogućnosti karakterisanja čitave jedne nacije kao kolektivnog krivca za zločine koji su počinjeni. Umećemo to da pamtimo. Ja sad imam jednu verovatno lošu vest i za mene i za vas. Ja sam mislio da ću doći u Kotor, kao što sam vam rekao, zajedno sa Sinišom Malim i Tanjom Miščević, ali mi upravo dostavljena informacija da će najverovatnije sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, pre toga i Saveta bezbednosti, biti baš u sredu, tako da ću ja čim večera završimo večeru da gledam. Idem u Njujork, pošto onima koji bi želeli da optuže Srbe kao genocidan narod, neko mora da pruži odgovor i ja ću da im pružim odgovor, onakav kakav zaslužuju. Želim da vam kažem veliko hvala na svim planovima koje ste doneli u Beograd i hoću građanima Srbije da kažem da imamo na čemu da radimo i da imamo na čemu da budemo zahvalni. To nije reč samo o novcu, to je reč o strukturnim reformama i stvarnim stvarima od kojih građani Srbije mogu da imaju samo boljitak, dobitak i bolji život. Mi ovde govorimo o važnim stvarima koje mi moramo da napravimo. Ja sam razgovarao o tri ne lake ekonomske stvari za nas vezane za to jedinstveno tržište koje se tiču državne pomoći, koje se tiču viznog režima i koje se tiču razdvajanja preduzeća u okviru naših javnih preduzeća, dakle da bismo mogli da isporučimo najbolje rezultate i da bismo mogli, kako se to kaže, u cevima i Srbija gasa da imamo konačno funkcionisanje tržišta i kroz interkonektore ne samo na Horgošu, odnosno prema mađarskom pravcu, već i sa novim interkonektorom ka Bugarskoj i tako dalje. Dakle, i to nekada nisu uvek sve sasvim lake stvari, posebno oko državne pomoći i javnih nabavki, ali je to naš posao i to ćemo da rešimo. Da bismo dobili mnogo toga, da bi prvo ljudi koji plaćaju doznake, a ima ih mnogo iz inostranstva, ne bi morali da plaćaju posebne takse i tu bi uštedili čak i oko 20%. Mi smo predložili zelene otvaranje takozvanih zelenih linija za naše kamione. Po prvi put smo pokrenuli ukidanje takozvane PEM konvencije za zemlje koje nisu članice Evropske unije, što je strašno važno, jer ja se nadam da će jednog dana pametna vlada govoriti o litijumu, što je ogromna šansa za strahoviti uspon i uspeh Srbije, ali tada su nam potrebni proizvođači električnih automobila. A ko će da dođe u Srbiju da proizvodi električni automobil ako on ima 10% carine, a mi nismo u stanju da napravimo 55% tog automobila u našoj zemlji. Da ne objašnjamo sve ljudima, ali mnogo toga moramo da uradimo. Ali to će značiti dramatičan skok, strahoviti skok za našu zemlju što se ekonomije tiče, što se životnog standarda tiče, što se penzija naših penzionera tiče, što se plata naših radnika tiče. Mi smo ovu agendu rasta koju je predložio Oliver Varhelji, tih 6 milijardi prvih, ja sam jutros razgovarao sa Sinišom, kao što znate, prilikom posete Expo, on očekuje tih prvih 125 miliona uskoro. Nije to novac koji će nas spasiti, ali je to važan novac koji pokazuje posvećenost Evropske unije reformama i u našoj zemlji i u drugim zemljama.
Dakle, što se nas tiče, mi ćemo ovaj svoj posao da uradimo. S Evropskom unijom 2023. godine smo imali ukupnu razmenu trgovinsku i uslugama 50,8 milijardi, od toga čak 24,8 milijardi je bio izvoz, gotovo 50%, gotovo, izvinite, 95% pokrivenost uvoza izvozom, što nikada ranije nije bio slučaj i veoma sam ponosan na to, ali to radimo zahvaljujući upravo fabrikama iz Nemačke, Italije i mnogih drugih zemalja Evropske unije, Francuske naravno, i zato sam zahvalan svim tim ljudima koji ovde dovode svoje fabrike, svoje investicije. Dakle, ovo je za nas veoma, veoma važan period i mi smo se spremili za kotarsku sesiju. Ja sam razgovarao sa svim ljudima iz Brisela po tom pitanju, bio spreman i radovao se odlasku u Kotor. Ovako neću ići ja, ali će ići premijer Vučević, ukoliko je ova vest istinita. Ići će premijer Vučević i Marko Đurić i Tanja Miščević. Vidjet ću ako vam je potrebno da pošaljemo i Sinišu Malog, dakle, kako god. Tako da mi idemo sa najjačim timom da bismo pokazali ozbiljnost, odgovornost i da bismo pokazali koliko nam je stalo da ovde uradimo najbolji mogući posao. I kada mi kažemo da ćemo nešto da uradimo, mi ćemo to da uradimo. To vam je kao i ovima što sam obećao, da će mnogo da ih boli glava od svega što ću da radim u Njujorku, boleće i glava, ko što nas boli i srce i duša za ono što oni nama rade sa ovim rezolucijama. Ono što je obećano, bit će ispunjeno i u jednom i u drugom slučaju. Ono što je takođe važno, što želim da istaknem, mi smo danas mogli da čujemo od komesara Varhilje jedan optimističan plan. On očekuje da u narednom mandatu se napravi veliki Big Bang ili veliko proširenje Evropske unije u kojem bi trebalo da učestvuje Srbija. To bi za nas bile izuzetne vesti, osim što mi smo, nažalost, to više puta slušali, ali posmatrajući geopolitičku situaciju, poznavajući, znajući ozbiljnost i odgovornost gospodina Varhilja, verujem da je govorio i iz srca i iz glave koliko i zna i koliko je moguće predvideti te događaje. Ja nisam siguran da je toliko godina napred moguće sve predvideti, ali mi ćemo da se spremamo, da budemo što bliži i ja se nadam da ukoliko nam ono što je s pravom zamerio Oliver Varhelje, a to je naša neusaglašenost sa njihovom spoljnom politikom, ne bude smetnja, sasvim sam siguran da ćemo otvoriti treći klaster, mnogo novih poglavlja i da ćemo se približiti ukupno otvaranju gotovo svih poglavlja do kraja godine. To bi bio veliki zamajac, veliki pomak napred. A šta da ja radim? Nismo mi baš savršeni da možemo da ispunimo sve što se od nas traži. Ono što kažemo da ćemo da ispunimo, to ćemo da ispunimo, ali još vlada Srbije i predsednik Srbije ne funkcionišu po principu faksa i maila, da nam neko pošalje, da onda mi moramo to da slušamo, prosto onda nam nije potrebna ni vlada, ni predsednik. U svakom slučaju, beskrajno vam hvala, dragi Olivare, želim se zahvalim na vašem teškom i napornom radu u prethodne 4 godine, verujem da ćemo i u budućnosti imati priliku da sarađujemo. Želim da se zahvalim Kancelariji Evropske komisije u Beogradu, gospodinu Žiofreu i svim njegovim saradnicima na velikoj borbi da Srbiji po ovim važnim pitanjima pomognu. Za nas su ove strukturalne reforme veoma važne, suštinski važne, hoćemo da rastemo brže. Ja se nadam da ćete vi uspeti i sve druge da dovedete da to prihvate, pa da svi zajedno idemo sa Zapadnog Balkana. Ko ne bude mogao da prihvati, šta ja tu da radim? Mi hoćemo da idemo napred, hoćemo da guramo stvari napred i molimo vas da nas na tom putu podržite. Hvala vam još jedan put za dobre vesti, hvala vam za ogroman trud, za veliki napor, za to što nas i trpite ponekad, a trpimo i mi vas ponekad. Tako da, i ne baš ponekad, tako da, sve jedno. Hvala na dobrim vestima, verujem da ljudi u Srbiji su danas i mirniji i radosniji pošto su vas čuli. Hvala vam najlepše. Hvala, predsjedniče. Možemo preći na vaša pitanja. Dragana Viberović, Radio Televizija Srbije. Dragana, izvoli. Hvala.
Gospodine Varhelji, pitanje za vas. Rekli ste da vidite novu Evropsku komisiju da na kraju mandata primi nove članice, to je za svega 5 godina. Kada to kažete, da li mislite na ceo region, gde vidite tu region Zapadnog Balkana ili na pojedinačne države i na koje države konkretno mislite? I s druge strane, pomenuo je predsjednik Vučić neusklađenost spoljne politike. Da li to može da bude smetnja za otvaranje klastera 3? Nedavno ste rekli da smatrate da Srbija po svim kriterijumima zaslužuje hitno otvaranje klastera 3. Hvala. Well, I think it is very clear. Mislim da je veoma jasno da su vrata otvorena. Ako pogledate samo poslednje 2 godine koliko puta su lideri Evropske unije, mislim na sam Evropski savet, koliko puta su razgovarali o proširenju i koliko puta su ponovili Evropski savet, a samim tim Evropska unija želi proširenje. Sada smo, moramo da ponovo uspostavimo momentum, odnosno zamajac. Imali smo prethodnu komisiju koja je započela svoj rad rekavši da neće biti proširenja. Mislim da smo to prevazišli. Izgubljeno je vreme, ali ne samo da smo nadoknadili vreme, već smo i nastavili napred za još 5 godina u ovom mandatu i zato vidimo kako funkcioniše nova metodologija, vidite ekonomsko-investicioni plan koji je možda najuspešniji deo budžeta EU. Sada smo na 60% celokupne pomoći koju smo programirali i zato vidite da plan rasta je prošao veoma teške pregovore o budžetu bez ikakve promene. To je jasan znak koji treba i ovde shvatiti. Da, Evropska unija je spremna da prihvati nove članice. Za 5 godine, da, savršeno je moguće, ako pogledate na prethodno proširenje, potrebno je bilo tačno poslednjih 5 godina, dakle, pre 2004. Dakle, pre 24. bila 1999. Tad su ključne odluke i ključni momentum bili doneti. Dakle, naredna komisija će imati sve instrumente pri ruci da donese rezultate sa proširenjem. Sada takođe treba da vidimo formiranje nove komisije, komisije za proširenje, ali to je na liderima Evropske unije da se izraze, iznesu stav o tome. Mislim da će nastaviti. Mislim da nisu radili uzalud da uspostave sve ove alate i mislim da je jasno šta se to pojavljuje, šta dolazi, ali to mora da bude nepovratan proces. Izvolite, Andrijana Glišić, Televizija Prva. Andrijana, izvoli. Pitanje za predsednika Srbije u vezi sa dolaskom prve dame Ukrajine u Srbiju, odnosno u Beograd. Neki opozicioni mediji navode, odnosno kažu da ste, kako se navodi, beskičmenjak upravo zbog dolaska prve dame Ukrajine, Olene Zelenski, u Beograd. Šta vi kažete na to, kako to komentarišete? Hvala. Ako mogu samo jednu rečenicu da dodam, iako je pitanje bilo upućeno Oliveru, u junu se očekuje velika pobeda Ukrajine na političkom planu u Briselu. I ako mene pitate, moja procena, zapamtite moje reči, nisam to čuo od Olivera Varhelje, nisam to čuo ni od koga iz Evrope. Kad god da bude ulaz, niko neće ući pre, možda samo simultano i istovremeno sa Ukrajinom. Mislim da su moje reči vrlo jasne. Dakle, za njih je Ukrajina apsolutno najvažnija, nemam ništa protiv, logično je. Ima ogroman broj stanovnika, značajna teritorija. U ratu su, sve to razumemo. Tako da mislim da ako oni misle da to prave taj veliki Big Bang, da onda misle da to ide i Ukrajina, i Moldavija, i Gruzija,
te tri zemlje plus Zapadni Balkan. Sad, ko tačno, a ko će možda da bude izuzetak, da ne, to je već drugo pitanje. Što se tiče, samo zapišite ove moje reči, pa za 4 godine da se setite da je bio neko ko vam je tačno rekao kako će to da izgleda. Što se tiče vašeg pitanja, mnogo mi je teško da odgovorim. I ovo, Olivere, nema veze s tobom. Sad se ne mešajte ništa. Ovo ima veze sa našim ovde. Pa ću da budem vrlo ljubazan da odgovorim svima njima. Pre 3 dana u ovoj zemlji je bio predsednik Narodne republike Kine, Si. Ti isti su pisali, Vučić kuva žabu kako bi obavestio narod da Srbija neće da bude na evropskom putu. I to su im bili glavni naslovi. Ja sam ćutao iz pristojnosti, reč nisam rekao. Ugostio sam našeg dragog gosta iz Narodne republike Kine, veoma dragog. Ćutao, bavio se državnim pitanjima, državnim stvarima. Molio za fabrike da dođu u Srbiju, molio da uposlimo ljude i borio se za svoju zemlju. Danas u gostima, pošto kažu da to krijemo, evo da vam ponovim, Olena Zelenski i Dmitro Kuleba, ministar spoljnih poslova Ukrajine. A šta mi u stvari imamo protiv Ukrajine? A šta vi u stvari hoćete od mene? Od svog predsednika? A vi ste me birali, imate pravo da mi tražite šta želite. A šta u stvari želite od mene? Da ne razgovaram sa zemljom od 40 miliona stanovnika koja nikad ništa nažal Srbiji nije uradila. Koja nije priznala Kosovo. A pritom imam zadatak i obavezu koju ste mi vi dali. Da ih molim da ne budu na drugoj strani povodom Saveta Evrope u Strasburu ili gde god. I da ne budu protiv nas i u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Samo da to pomenemo, da ne pričamo o tome da je normalno da pravimo saradnju sa Ukrajinom i danas smo razgovarali o ekonomskom forumu koji treba da organizujemo ovde u Beogradu, kako da privučemo ukrajinske biznismene i obrnuto. Sam mi reci, a šta je u tome loše? Zbog toga nemam kičmu. A sutra kad budem govorio ili preko sutra o tome, i to na ruskom jeziku, o tome kako se vrši revizija istorijskih činjenica, sad neću moći zbog Njujorka, pa ću to da ostavim, trebalo je 15. jer su tad završene borbe, de facto. Dakle, nije problem. Hoćete tada mi kažete da sam ruski plaćenik? Ja nisam ruski plaćenik. Nisam ni evropski, ni američki. Radim samo za Srbiju. I borim se za Srbiju. I ovo što sad govorim, govorim u polomagnovenju, jer su mi misli već u Njujorku. I bolje da mi nije govorila, jer bih mnogo više lepih stvari rekao. Hteo sam da govorim i o Beograd-Niš, da se zahvalim Evropskoj investicionoj banci, Evropskoj banci za obnovu i razvoj. Hteo sam milion drugih stvari, ja kažem. Ovako znam, vodim ih u jednu lepu srpsku kafanu u Zemunu, da još malo popričamo o svemu, a onda celu noć radi i ujutru traži prevoz do Njujorka. Jer da ih pustim, da prođe bez odgovora, neću ni za živu glavu. Znam ja da mi njih ne možemo da pobedimo, ali ću im otežati toliko da će ih biti sramota. Tako da to šta mi kažu i da se ja dodvoravam nekome koga ću da primim i kad ću da primim, ne pada mi na pamet. Danas je pred vama, kad govorite o tome da nemam kičmu, aj pitajte Olivera ko je jedini za kog uvek kažu da ima kičmu, ako hoće da vam kaže. Znate kako me zovu? Neki misle da sam malo lud, a neki misle da sam suviše tvrdoglav, pa neće da kažu ni stubborn ni obstinate, nego kažu bullheaded i tako dalje. Vi ste došli mi pričate da nemam kičmu, zašto sam primio nekog iz Ukrajine. A sutra biste mi izvocali po glavi što nisam uveo sankcije Rusiji, isti ti. Sutra kad budem bio s Rusima, onda ćete mi kažete što im nisi uveo sankcije. Šta u stvari hoćete, ljudi? A ovo vam imat ćete za 3 godine, pa birajte predsednika koji će svaki dan da se povija na povetarcu i da služi svakoj budali u našoj zemlji koja pomisli da može da upravlja predsednikovim vremenom, resursima zemlje i tako dalje. Hoću još jednom da se zahvalim Oliveru Varhelju, da se zahvalim našim dragim gostima iz Ukrajine koji su danas bili ovde,
Želeo sam i njih da ugostimo večeras, ali oni odoše za Kijev. I da kažem veliko hvala još jednom ljudima iz kancelarije, da im se zahvalim za sve pare koje su nam davali u prethodnom periodu, jer oni nisu morali taj novac da daju. Od poplava pa nadalje mnogo, mnogo puta su nam pomogli i mi to nikada ne možemo i ne treba da zaboravimo. A, Marko, za tebe nema večera, ili može kratko pola sata, spremaj mi sve liste za New York, svi večeras vanredno stanje u ministarstvu, vanredno stanje ovde, vanredno stanje svuda. Ujutru polazimo u borbu da se borimo za svoju Srbiju i za svoj srpski narod. Hvala, Oliver, još jednom. Hvala, poštovane kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.